snegom, badnji dan se sprema. Stara kuća stoji, ali tuga je nema. A vam domaćin u ženu jelicu u kući tiho pali. Hladnjak za molitvu, na vratima se čuje korak nepoznat. Vojin sin stariji u dom konačno vraća, al ne kao što je bio, već sa drugom zastavom, crvenim barjakom i gordom naravom. Oče reče, hladno vremena se menjaju, vera je za slabe, mi sada sve rešavamo. Partija je svetlo, bogova nema više, ostavi to drvo, prošlost nam ne treba više. Alen se drže, neće se skloniti pred sivom koji ga kvari. Vojni si je dok je naš oslonac, bez njega nema ni časti, ni temelja, ni kraja. Tokom večeri svađa se produbi, vojn još gore priče poče. Jelica suze roni, majka puna straha, dok vojn krmio pobedi radnika. Rat je svuda, borba je pravedna, a ti oče stojiš s krstom, zaostalost bedna. Jelica ga moli, sine, badnji je dar, seti se Boga, seti se nas, prekini taj plan. A onda u noći korak drugi začuh, radovan četnik sa planine vraća. Na vratima se pojavi sa pogledom stamenim, bratu vojinu reče, ja branim ovo selo od tebe i tvog plemena. Radovane vojin reče sa podsmehom, ti si sluga kralja vere i prošlosti bez vrednosti. A Radovan odgovori glasom punom časti, ja veru branim Boga i Oca, to su naše vrline prave. Svađa posta vatra u kući besne reči, dok Avram pokušava svoje sinove spreći. Braćo, dosta, ovo je badnje veče, vreme za slogu, ljubav, a ne ove pretnje. Ali vojin ne sluša, njegova duša mračna, psovao je brata, Boga i Oca, čak ovo je vaša prošlost, ja sam novo svetlo, partija će pobediti, vere neće biti nigde. Radovan usta, uz gnev i bol u srcu, brate ti si izdajnik, krv si bacio u jamu, ja bih da se pomirimo, ali ne mogu sa zlom kad pljuješ na sve što volimo. Vojin odgovara, grmeći kao oluja, tvoja vera je mrtva, partija će biti snaga. Radovan se prekrsti, pogleda ka pravo, ti si izgubljen brate, tvoja duša je mrak. Kad zora svanu, kuća u miru stoji, ali mir je lažan, vojin planovi stoje. Izdao je brata, partizan je doveo u selo, dok Radovan krvari za časti Srbiju pati. I tako se završa tragedija naša, badnje veče ostade za priču strašna. Jedan sin izdajnik, drugi veru brani, a kuća pod snegom opet osta hladna.